Zimski period, kao i temperature koje variraju od 15 stepeni ispod nule do isto toliko stepeni u plusu, loše utiču na zdravlje građana. Ipak iz Doma zdravlja kažu da prehlade nisu atipične za ovo doba godine, ali da oni ne beleže znatan porast pacijenata. Mi imamo određeni broj pregleda dnevno vezan za akutne respiratorne infekcije, međutim to nije u naletu, nije povećano, znači jedan uobičajen broj tipa možda 5% ili 10% pacijenata koji se jave su sa respiratornim tegobama, ali zaista nemamo ni epidemiju, ni povećano oboljevanje, ništa što bi bilo alarmantno. Ovakve vremenske uslove najteže podnose stariji i hronični bolesnici, a pogotovo im smeta drastična razlika između nešto viših dnevnih i izuzetno niskih jutarnjih i večernjih temperatura, te bi tako oni morali da na svoje zdravlje obrate veću pažnju. Jutarnje niske temperature kao i večernje utiču na više sistema i organa kod starih ljudi. Najpre, ako se izlože niskim temperaturama, vetru, magli, dođe do problema sa disanjem i sa cirkulacijom. Odmah oni koji imaju srčano oboljenje dobiju napad angine pectoris, probleme sa pritiskom, povećava se pritisak i bol u grudima, otežano disanje, gušenje i kašalj su simptomi. To je sve izazvano hladnim vremenom. Da bi se izbeglo, treba izbegavati jutra i večeri. Prevencija je, kaže doktorka Cvetković, moguća. Ishrana i zdrave navike su osnov dobrog zdravlja, pa je to i najbolji način za čuvanje od prehlada i gripa. Kada je o gripu reč, sledeći nalet se očekuje krajem januara i početkom februara, a protiv njega je, podseća ona, najbolja prevencija vakcinacija.